I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. To je sa nama Saba Dž, gdje si Saba Dž? Što radiš Saba Dž? Odavno nismo snimali zajedno, a? Uglavnom danas ćemo raditi Never Have I Ever Challenge. Ja jesam, ti nisi, jel da? Ja nisam. On nije, on je noob, ja jesam, mislim, molim te. Znači, jesi noob. To, ja sam najveća noobara koju poznajem. Uglavnom, spremio sam nekih par pitanja sa telefona i nadam se da ćemo zajedno odgovoriti na njih i saznati nešto novo jedan od drugom, ili može? Da. Tako da, sad ću krenuti da čitam pitanja. Prvo pitanje, da li si ikada prepisivao na kontrolnom? Ajmo sa ovo. Kako nisi, lažeš? Nikad u životu? Nikad. Lažeš? Ne lažem! Reći ću te mami, lažeš. Nikad u životu nisi prepisivao na kontrolnom. A dobro, ljudi, on je tek sa drugi razred i onda možda još nije prepisivao. Nikad nisi varao na kontrolnom. Lažeš, neću pričati s tim. Lažo mani. Ja si milijardu puta. Pa ako nešto ne znam, ja ovako ovom provirimo drugo i onda lagano dobijem 5 bez učenja. A ti noob učiš, jaj. Drugo pitanje, da li si ikada upoznao neku poznatu ličnost ili poznatu osobu? Jesam? Jesam. A koga? Pa mnogo njih. Koga? Koga ti? Koga si ti upoznao, šta koga ti? Da, koga ti? Ja, pa pazi ovako, na brzak koji kad odem upoznao sam Muđu, upoznao sam ove neke pevače, ali njih mrzim, onako više volim ove youtubere. Upoznao sam Dex Rocka, Dex Rock je realno poznat, on je drug, to su mi svi drugari. Pa realno, ti si upoznao mene, ja imam stoka suba. Nije, da. Sam ja poznata ličnost, jesam, kao malo, ajde. Pa ajde, ja jesam i ti jesi. Ja sam. Svaka čast. Sljedeće pitanje jeste, da li si ikada skočio kroz prozor? Jesam. Kad si ti skočio kroz prozor? Kad ti nisi bio kući. Kako lažem! Kako lažeš? Nikad nisi skočio kroz prozor. Kakav lažo, on nema ljudi, on nema dokaze, on samo laže, on izmišlja. Kakav si ti mali lažo, on nikad više neće snimati s tom, beži red. Sad jesam. Ajde, verujem ti, ali samo ti ovaj više ovaj put verujem. Ja jesam skočio, znači bukvalno nema mi snima što sam skočio za video. Eto, to je bio taj video kad sam skočio s prozora, to je bilo tipa pre 2 godine, ali nema veze, računa se, ipak sam skočio kroz prozor. Sljedeće pitanje je jako zanimljivo, Savo, da li si se ikada upiškio u javnosti? Ajde da vidim šta ću da kažeš. Nisam. Nisi? Nisam. Ja jesam. Kako? I to ponosno mogu da kažem jesam. Pa, pazi, ne sjećam se baš da sam se upiškio od smeha. Kako sam imao, znači nekad mi se desio ono, smen se pod pola sata, umrem bukvalno od smeha. A to je ono kad sam s društvom. Ali sjećam se kad sam bio mali, tip odem napolje, nemam pojma. I glupo mi i sramota mi da odem po kafićima, nešto, ono kao ja ne mogu da piškim. I onda iz centra grada krenem trčim ka kući uz put se upiškim, onda onako mokar trčim. To je fuj. A ti kao nisi, nikad se nisi upiškio. A jesi kući nekad, ali nikad nisi napolju, u javnosti. Možda. Imaš sreće, ajde. A sljedeće pitanje, da li si ikad nešto ukrao? Ajde lopove, ajde. Da je to si ti. Prvo ti. Nisi nikad ništa ukrao. Nisam. Nemoj da lažeš. Ne lažeš te. Lopovdura ljudi, lopovdura. Nisam ja ukrao. Ja, pa, da sam. Šta si ukrao? Pa nikad nisam krao iz prodavnici to, to mi je baš ružno. Krao sam od druga sličice kad sam bio mali. Pa imao lik duplikata, 100, brate, mene falo 5 zalom, rekao daj, nije sad ne daj, bio stipsa lik i onda ukrao sam. Nemojte da učite od mene, ja sam loš primjer. Ali ovaj, jesam ukrao, dobro, to je bilo baš odavno. A sad sam dobar čovjek, verujte mi. Da li si ikada ušao nepoznatom čovjeku u kuću, onako prvi put da ga vidiš i da mu uđeš u kuću? Jesi, a? Ja se slažem s toga, ja jesam. Čoči, ja sve jesam, ja ne znam kad sam ja podigo nisam. Kad si ti ušao nekom u kuću? Ja sam bio sa drugovima napolju, znaš. Aha. Ja sa drugom, rekli su mi kao tamo da se popenjamo. Tamo. Aha. I popeli smo se na neči prozor. Pa ste mu ušli u kuću? Skoro. Pa nisi onda. Glava da bi ušla. Vidio si nepoznatom čovjeku glavom kroz prozor, jesi normalno. Nisi dođe meni neka žena, ode vidi mi, ode. Uđi u sobu, ti si debil. Uđi to da radiš više.
Ja jesam, glavno kad sam bio mali, neki deda, znači lik je lud, ovako stalno nas gledao, ono imao neke tikove, otkud znam, i stalno nas je lik pratio, mene, mog brata i mog druga. I sad, taj deda onako, mnogo nas je nervirao, mnogo je smarao, znači, mi napolju budemo, igramo futbol, on kaže, ne možete, deco, mrš kući, naš, ono, baš je bio seljak. Jeste, deda seljačin, znači, deda, znaš kakav seljak. I na šta smo radili jedan dan? Bio on, u prizemlju je život, znaš, i otišao do prodavnice i otvorio širom vrata svoje, od kuće, znaš, nije ni zaključio, ni otvorio vrata, bila vrućina, ono, usred leta, on otvorio vrata i otišao napolje. I ušli ja, Simon i Đole, to smo i bili drugari, ja mu uzeo tirač i nešto što je bilo u kuhinji i bacio u podrum. Bacio u podrum, ne rekao što je u podrum. Ili jesi stvarno? Da, i onaj čovjek se vratio iz prodavnice, za ovom puškom što nas nije jurio, to je čovjek da me ubije. Ali sam pobjegao kući. Sljedeće pitanje jeste, da li si ikada bio u situaciji da si pomislio da ćeš da umreš tog trenutka? Jesi i ja jesam. Kad si bio u situaciji da ćeš da umreš? Ja sam bio na rođendanu. Da. I skakao sam tamo na nekoj trambolini. Da. I kako sam... I misliš da ćeš da umreš na trambolini, da ti normalno. Kako možeš od trambolina da umreš? Nisam završio priču, stani. Dobro. Jeste, kako se zove, sam skočio. Dobro. Sam skočio i kako se zove, slučajno sam zagrizao jezik. I bukvalno sam mislila tada će da crknem. Da crkneš od grizno tog jezika. Pa isla mi krv, nisam joj tad ništa znao. Oh my god, isla ti krv, nije valja ti isla krv. Jesi preživeo? Preživeo ljudi. Moj mali brat Vasa Joe je napokon preživao. Ja isto jesam. To je bio Balkan Tube Fest i uglavnom vraćali smo se s after partije nas petoro. I ono, padao je sneg, a ovdje u Srbiji, znači ne da nije padao sneg, mi je bilo 30 stepeni. I ja otišao tamo, razumeš, otišao u majici na kratke rukave, otišao u patikama za leto, u šorcu, ono kao, nije šorc, ali one pocepane farmerice što imaju rupe. Kad je tamo počeo da pada sneg u Bosni, ja ovdje iz leta došao tamo u sneg. I počeo da pada onaj sneg, ja se smrzo, prehladio se za 5 minuta, znači, dobio proliv, dobio sidu, znači sve sam živo dobio. I dok sam išao kući nazad u hotel tamo, toliko mi je bilo hladno, ja sam se smrzo, znači ja sam mislio da ću ja da se zaledim i ću samo da umrem. Ali sva sreća da nisam, tako da se vidimo i na sljedećem BTF-u. Sljedeće pitanje jeste, da li si ikada bio izbačen sa nekog događaja? Da li si ikad bio izbačen sa nekog događaja? Nisi nikad. Ja jesam milion puta, jesi, ja setio si se. Sa čega si bio izbačen? U stvari, mogu ja prvo da kažem, pa onda ti reći. Bio sam izbačen s jedne pozorišne predstave i jednom su me izbacili iz bioskopa. Kad sam bio u pozorištu, neki lik me tamo ono rugao. Sneg, a ovdje u Srbiji, znači ne da nije padao sneg, mi je bilo 30 stepeni. I ja otišao tamo, razumeš, otišao u majici na kratke rukave, otišao u patikama za leto, u šorcu, ono kao, nije šorc, ali one pocepane farmerice što imaju rupe. Kad je tamo počeo da pada sneg u Bosni, ja ovdje iz leta došao tamo u sneg. I počeo da pada onaj sneg, ja se smrzo, prehladio se za 5 minuta, znači, dobio proliv, dobio sidu, znači sve sam živo dobio. I dok sam išao kući nazad u hotel tamo, toliko mi je bilo hladno, ja sam se smrzo, znači ja sam mislio da ću ja da se zaledim i ću samo da umrem. Ali sva sreća da nisam, tako da se vidimo i na sljedećem BTF-u. Sljedeće pitanje jeste, da li si ikada bio izbačen sa nekog događaja? Da li si ikad bio izbačen sa nekog događaja? Nisi nikad. Ja jesam milion puta, jesi, ja setio si se. Sa čega si bio izbačen? U stvari, mogu ja prvo da kažem, pa onda ti reći. Bio sam izbačen s jedne pozorišne predstave i jednom su me izbacili iz bioskopa. Kad sam bio u pozorištu, neki lik me tamo ono rugao mi se iz publike i baš me iznervirao. I ja sam ono ustao i samo sam sam izašao. Mislim, nisu me kao izbacili, nisam bio izbačen. Inače, nikad me nisu izbacili sa časa, mnogo sam dobar dečko. Ali... Evo, zadnji put, to je bilo, ja mislim, pred 2 mjeseca, uglavnom,
bio sam u bioskopu i neki lik mi je onako šutirao konstantno ono sedište, ja sam poludeo sneg, a ovdje u Srbiji, ne da nije padao sneg, mi je bilo 30 stepeni. I ja otišao tamo, razumeš, otišao u majici na kratke rukave, otišao u patikama za leto, u šorcu, ono kao, nije šorc, ali one pocepane farmerice što imaju rupe. Kad tamo počeo da pada sneg u Bosni, ja ovdje iz leta došao tamo u sneg. I počeo da pada onaj sneg, ja se smrzo, prehladio se za 5 minuta, znači, dobio proliv, dobio sidu, znači sve sam živo dobio. I dok sam išao kući nazad u hotel tamo, toliko mi je bilo hladno, ja sam se smrzo, znači ja sam mislio da ću ja da se zaledim i ću samo da umrem. Ali sva sreća da nisam, tako da se vidimo i na sljedećem BTF. Sljedeće pitanje jeste, da li si ikada bio izbačen sa nekog događaja?